Evo ako ljudi krećem da pričam, znači šta se desilo. Ja sam počeo live stream, teo sam danas da pokidam, znači majke mi, baš sam teo danas da ubijem Omi TV, da li TikTok kasnije, kocka zebanci, ali sam planirao danas da ubijem stream počinu, zato što posljednja 2-3 dana nisu bili neki streamovi. Teo sam malo da se iskuliram s Morijom Omi i ja rekao danas super. I polako smo rasli sa gledalcima 2000, 3000. I u jednom trenutku, kako sam ja pričao za 24 sata live stream, neko je napisao ili par vas je napisalo kao ej Simi brate pravi, kao zovi nekog specijalnog u live. Kao što si Goldenita zvezdu zvao, kao zovi opet nekog u 24 sata stream. Ja rekao dobro, ajde, pišite ljudi koga hoćete da zovem. Ja sam tu stavio notepad, sad sam ugasio bio kompjuter kad sam, nebitno, ajde sad vam spoilujem. I napisao sam u notepadu, vi ste htjeli da zovem Muđu, Streamu, Nugata, Janka, Mitra, vamo tamo. I ja rekao super, ja sam prvo bio zvao Janka u stream, zvao sam Janka u, kako se zove, javno sam zvao Janka i rekao sam, brate, jel hoćeš da budeš u 24 sata stream, subot ovo, Janko je rekao, brate, Slava je kao mogu u nedelju. Ja rekao, dobro, vidjet ćemo. I šta se dešava? I nekoliko vas je napisalo, Sime, zovi Anu Lazarević. A iskreno, ja sa Anom Lazarević nisam se čuo, brate, pa baš dugo, brate. Znači, verovali ili ne, verovali ili ne, nisam se stvarno dugo čuo sa Anom Lazarević. A dosta ljudi je pisalo Simi, zovi je, ovo, Ja rekao, a imam njen broj, iskreno da budem, znači, jeste Dana Lazarević je suprotno rekla od toga, ja vam iskreno govorim, vi sad verujte kome hoćete, znači da ćete verovati njoj ili meni, nemojte nikako devojku ništa, znači samo je dajte podršku sad. Mislim, nije ništa sad desilo wow, ali opet nije lepo, nije lepa stvar. I ja sam se ljudi sa Anom iskreno dopisivali smo se 2018. smo bili skroz okej, brate, skroz okej, slali smo glasovne, brate, na WhatsApp, tad sam imao, sećam se iPhone 7 Plus, slali smo glasovne, bili smo okej drugari, znači ja i Ana Lazarević, skroz okej. Imamo i na Instagramu dosta poruka, ali na WhatsAppu smo imali više. I ja zovem Anu Lazarević, i vi mi pišete, Simi, ajde zovi Anu Lazarević u 24 sata stream, a ja se s devojkom nisam stvarno čuo baš dugo. Kaže, skrati priču, polako, brate. Ne znam šta pričam, sad sam ismoren, ne znam šta. I, brate, ja rekao, ajde nazvaću Anu Lazarević. Iako je bilo 12 sati, malo kasno je rekao, ajde nazvaću, valjda ne spava. A i ako spava, ili se neće javiti, ili stavi nečujno, ja, na primjer, kad spavam uvijek je nečujno, ili će se javiti, ne znam, I ona se javi. Ja je kao prankujem da ja umjesto da je zovem na 24 sata stream, ja rekao, ajde malo ću je prankovati vamo tamo, čisto da napravim kontent zabava, zebancija, prankovi. Ko to hejta, jebi ga, youtuberi, što se ne bi prankovali, zebancija malo, razumiješ, da napravim kontent, eto. Ja je prankovao za Janka, da Janko nešto nije dobro, ona skontala da ja lažem, bla bla bla, i nešto kao rekla, odakle tebi moj broj. To je prva loša stvar što je rekla, jer jebi, ali dobro, verovatno je bila u snu, pospana, jebote, dopisivali smo se pre 2 godine, bili super, videli se i na Balkan Tube Festu, pričali, malo zebali, ali nema veze, ajde. Verovatno je rekla onako u euforiji, što kaže vojaž. I ljudi moji, odjednom nešto se loše čuje. Ja tamo da pitam Anu Lazarević, rekao, Ana, hoćeš da budeš u mom 24 sata streamu? Vamo tamo i bam, kako se zove, prekine se veza. Nešto se nije čulo vamo tamo i prekine se veza. Ja rekao, dobro. Ja nju opet da nazovem, nedostupan broj. Verovatno mi je blokirala ili ne znam šta je. I ljudi, slušajte šta se dešava, ona blokiran broj. To jest, ja mislim da me blokirala. Ja rekao, nazvaću ju opet. Ja je nazovem opet, kada ljudi moji, govorna pošta. Marin, hvala na subscribe. Govorna pošta, A1. I ja sam mislio, kunem se, ajde, zbog Ane Lazarević ću se zakunuti, zato što možda mi devojka ne veruje, možda misli da sam namjerno objavio njen broj, ali dobro, ko to misli, GG svaka čast. Ja sam ljudi mislio, čulo se kao govorna pošta, pošto nije bila dostupna, razumete, nije bila dostupna i čulo se govorna pošta, A1, 061 i ta žena rekla njen broj. A ja nisam čuo, nisam ni znao zato što sam vodio live stream. Sprdo sam se, 4000 gledalaca, zebancija,
ljudi se zabavaju, pišu ovo, ono, i slučajno se desilo. Ja ništa, ja streamam, nisam ni znao. I ljudi samo svi pišu u chatu, Simi, čuli smo broj, Simi, čuo se broj, ovo, ono, Simi. Ja rekao, ma ljudi me trolaju. Rekao, kako se čuo broj? Ja sam prvo mislio, rekao, možda sam ja pokazao slučajno broj. Kad ono, govorna pošta 1, ja nisam znao, kunem se, ja sam mislio da ta žena govorna pošta govori, govorna pošta, pozovite Beograd 021 za dostupnost. Nemam pojma, majke mi, stvarno nisam znao. I ono, ja gledam chat, svi pišu, Simi, brate, evo ti broj od Ane, skontali smo, čuli smo ovo, ono, ja pogledam u Anin broj 061, rekao, to je taj kurac. Rekao, jebo mamu, da li je moguće da se to desi? Pa kaže, pa kako nisi čuo? Dobro, brate, Dimitrije, u redu, brate. Ko misli da sam namjerno radio to? Svaka čast, boli me kurac. Volio bi odmah da me odmah suda hejtuju, da me suda zamrze, mislim, takvi mi ne trebaju. Kako nisam čuo? Pa sam malo pre rekao, brate. 4000 gledalca, sprdnjica, ovo, ono, nisam ni znao da se čuje broj. Nisam, nebitno, aj neću. Ne, samo mi se ne. I nebitno ovo, ono, i kako se zove, ja ugasim, ja ne znam šta da radim, ono, zovem Janka da vidim šta mi on kaže, Janko, briši stream, ja obrisu stream. Kako sam ušao u sobu, samo sam kliknuo da se ugasi kompjuter, da ugasim stream. Dopisio sam se sa Anom, izvinjavao sam joj se milion puta, brate. Znači, ljudi, znate šta sam joj sve napisao, brate. Devojka je jako sad, ono, potresena, jako tužna, ne znam, ono, baš jebi ga. Rekla mi je da taj broj je jako joj bitan, vamo tamo. Ja sam joj se izvinio, rekao sam promeni broj, znači i šta da radim. Mislim, neću sad da čitam chat šta se desilo sve, ali napali su me, ono, da li sam ja ovakav, da li sam ja to realan, da sam ja to uradio. Rekao, ljudi, ja njima kažem, nisam namerno, desilo se, fail, moglo se nekom isto desiti, ne to, ali moglo se nekome desiti, ma svašta se moglo desiti, brate. To je to, ljudi, otprilike ta priča.